Vest da će novi gradonačelnik Subotice Stevan Bakić svake srede primati građane na razgovor naišla je na veliki odaziv. Prijavilo se više od 30 Subotičana. Priliku da među prvima izloži svoj problem imao i Branislav Skenderović. Kako nam je rekao, veoma je zadovoljan reakcijom gradonačelnika i veruje da će komunalni problem u njegovoj mesnoj zajednici, zbog kog je došao, biti uspešno rešen. Pre svega drago mi je da postoje mogućnost da svako u neposrednom kontaktu iznesu problemi građana. Prema rečima gradonačelnika, neposredna komunikacija sa građanima je jedan od najvažnijih segmenata u vođenju grada, zbog čega se i odlučio da uvede ovakvu praksu kako bi čuo njihove predloge, inicijative, žalbe kao i probleme. Glas naroda je jako važan jer on oslikava realno stanje u našem društvu. Moj tim i ja ćemo da uradimo sve normalno u zakonskim okvirima i u našim nadležnostima da rešimo sve probleme našim građanima. Treba da istaknem da u ovom momentu svi direktori naših preduzeća na teritoriji Subotice grada se nalaze pored telefona, znači u ovom intervalu od ovih 2 sata koliko obavljamo zakazane prijeme. I sa svih nivoa vlasti, lokalne, pokrajinske i republičke. Bakić istakao da ga raduje veliko interesovanje Subotičana, ali da će svake srede u toku 2 sata zakazivati 8 prijema, što je optimalno da se svakom posveti dovoljna pažnja. Zašto smo to uradili? Uradili smo to zato što idemo na kvalitet, a ne na kvantitet. Znači, za jedne kvalitetne razgovore potrebno je 20 minuta. Znači, probit ćemo mi i taj termin, ali nije problem. Znači, 8 prijema će biti u tih 2 sata. A s druge strane, me raduje toliki odziv, znači, građani veruju u mene da ću sve da uradim, da im na adekvatan način rešim problem. Za razgovor sa gradonačelnikom zainteresovani građani mogu da se prijave svakog radnog dana od 7 do 15 časova na brojeve telefona 024 666 677 i 024 636 117 ili mailom na mayor@subotica.rs. Nakon prijavljivanja građani će biti obavešteni o terminu.